Sanjice ljubavi moja, šta mi radiš? Pašće. Naravno, Anđela je kraljica, rođena su dva kopera. Nagni, malo ga nagni, Sanja. Morat ću se napune vrata. Prijetno. Dobroveče, Ognjene, bolje te našla. Hvala. A kako da upoznam sa ovim kopera? Kako ste vojsko? Naravno. Kako ste vojsko? Ja vas molim. Hvala. Hvala. Pope! Dobroveče, družina moja, dobroveče. Bolje te našao, kao što se zove tebe. Bravo, bre, dobro, već ste počeli šov, još to mi se sviđa. Dobro. Pa se ovom sanjamo te mu plaću, pitam, molim, ono. Šta ima ljubavi? O, Debra moj! Garica je već iz tukoba. Šta bilo? Već iz tukoba. Šta bre? Alo, bre, kurvetina jedna. Molim! Jesi mene vređa? Sad se skupite ovde, zatvorit ćemo vrata, dolazim vrlo brzo i započinjemo priču. Budite ovde, malo mira i tišina.